došli po ovom hladnom vremenu i zbog ove bitne teme. Beograd je poslednjih dana bio u samom vrhu zagađenja vazduha. Ali to nije sve. Prema podacima Agencije za zaštitu životne sredine, Beograd ima problem sa zagađenjem vazduha sve od 2010. godine. Poslednjih 9 godina vazduh nas bukvalno ubija. U Beogradu, u Valjevu, u Užicu, u Pančevu, u Kosjeriću i u mnogim drugim gradovima po Srbiji. Podaci Svetske zdravstvene organizacije kažu da na teritoriji Republike Srbije na godišnjem nivou 6.000 ljudi strada usled posledica zagađenja vazduha. Držimo neslavno drugo mesto u Evropi. Naše zdravlje, zdravlje naše dece, naši životi su ugroženi hroničnom nebrigom predstavnika institucija. Oni ignorišu upozorenja, ismevaju merenja, kažu nisu tačna, odbacuju analize i predloge stručnih ljudi. Kriminalno-politička elita koja je okupirala naše institucije bojkotuje nas građane. Bojkotuje nas dok nas saobraćaj truje, kotlarnice guše, a Vinča gori. Bojkotuju naše dopise, bojkotuju naše predloge. Bojkotuju naš vapaj za čistim vazduhom. Da li Beograd ima gradonačelnika? Da li Beograd ima gradsku sekretarku za zaštitu životne sredine? Da li u našoj zemlji ima barem jedna osoba koji se na odgovoran način brine o zaštiti životima građana naše zemlje? Gde su ti ljudi koji su okupirali naše institucije? Vesić prevrće kocke po trgu. Gradonačelnik pravi kućice za ptičice. Da li neko uopšte zna ko je i šta radi gradska sekretarka za zaštitu životne sredine grada Beograda, Ivana Milotijević? Sa druge strane, ministar Trivan kaže, da, mi znamo šta je problem, znamo šta treba da uradimo, ali eto, nemamo sredstava. Gospodine Trivan, to je isto kao kad odete kod doktora, koji vam kaže, da, bolesni ste, nažalost, umrećete, ali eto, mi nemamo novca da vas lečimo. Bitno je, Trivane i Vesiću, da imate novac za fontane, za gondole, za jarbole, za novogodišnju rasvetu, a šta je sa nama građanima? Lopovi! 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 Oni umesto da razvijaju gradski prevoz, šalju lažna obećanja o metrou. Umesto da omoguće svakom domaćinstvu da se priključi na centralno grejanje, dižu cene usluga grejanja. Umesto da prave staze za bicikliste, razvijaju zelene površine, oni uporno razvijaju automobilski saobraćaj i betoniraju naš grad. Lopove! Vesiću! Lopove! Vesiću! Lopove! A šta rade sa Vinčom? Kaže, imamo rešenje. Izgradit ćemo spalionicu. Vatra bukti u Vinči, ali bi spalionicu! Kažu, ta spalionica će rešiti sve naše probleme. Ali neće da kažu građanima i građankama Beograda
da se u spalionici neće spaljivati otpad koji se 40 godina tamo deponuje. Neće da kažu da će ta spalionica dodatno zagaditi vazduh, da će oslobađati dioksine i furane koji su kancerogeni, da nemamo laboratoriju koja može meriti njihovo prisustvo. Neće da kažu da će ta spalionica dodatno opteretiti kućne budžete građana i građanki Beograda, da ćemo svake godine izdvajati 39 miliona evra za spaljivanje otpada koji će dodatno zagađivati naš grad. Za 39 miliona evra možemo da izgradimo 39 vrtića godišnje. Za 30 godina platit ćemo preko 1.150 miliona evra privatnom partneru za troškove zagađenja grada i spaljivanja otpada. To je 1.150 vrtića, Vesiću. Kriju da spalionica ugrožava pregovore sa Europskom unijom. Kažu sve je urađeno po evropskim standardima. Ne davimo Beograd je od Centralne investicione banke u petak dobio informaciju da neće da učestvuju u finansiranju spalionice zato što je protivna poglavlju 27, zato što nije usmerena na reciklažu, zato što ugrožava cirkularnu ekonomiju i zapošljavanje najsiromašnijih. Istu potvrdu smo dobili od Evropske komisije i od Evropske delegacije u Beogradu. Šta je sa evropskim putem Srbije? Ne davimo Beograd, već godinama se bori protiv ovog štetnog projekta. Pišemo dopise, organizujemo protestne okupljanja, idemo u Vinču. Bili smo u subotu u Vinči, nisu htjeli da nas puste. Išli smo stazama i bogazama da bismo vidjeli da deponija gori. I nema tog Vesića, nema tog Trivana koji će reći da deponija ne gori. Svojim očima sam to video. Dragi građani i građanke, mi ćemo se i dalje boriti. Mi vas pozivamo da se zajedno borimo za čist vazduh, da proširimo front naše borbe. Možete sa moje desne strane vidjeti štand inicijative Ne davimo Beograd. Priđite, ostavite vaše podatke, priključite se zajedničkoj borbi, proširimo front borbe za čisti vazduh Beograda. Trenutak je, građani i građanke, da kažemo da mi više ne pristajemo na obmane, ne pristajemo na laži. Želimo čist vazduh, želimo zdravlje, želimo život. Mi zahtevamo da Beograd i Vlada Republike Srbije hitno i neodložno preduzmu konkretne mere zaštite građana i da preduzmu aktivnosti u pogledu smanjenja zagađenja vazduha. Ukoliko se ogluše o naše zahteve, bit ćemo prinuđeni da u najkraćem roku preduzmemo nužne mere zaštite građana i građanki Beograda. Borit ćemo se do poslednjeg daha za zdrav u životnu sredinu i čisti vazduh i u Beogradu i u Srbiji. Moj kolega Aleksa Petković će vam pročitati mere, ali pre toga dozvolite mi da pozdravim sve aktiviste i aktivistkinje i u Boru, i u Nišu, i u Kosjeriću, i u Valjevu, i u Obrenovcu, Novom Sadu, Užicu i svim drugim gradovima i mestima koji se ovog trenutka bore za čist vazduh. Dragi prijatelji, mi vas pozivamo da nam se priključite, da napravimo zajednički front i da u toj borbi pobedimo, da oslobodimo institucije od kriminalno-partijske elite i da je vratimo građanima. Čiji grad? Naš grad! Čiji grad? Naš grad! Čiji grad? Naš grad! Hvala vam, pozivam kolegu Aleksu da pročite zahteve.
Kratkoročne mere zaštite građana. Redovno, tačno i blagovremeno informisanje građana i građanki Beograda o kvalitetu vazduha u gradu. U danima ekstremnog zagađenja, redukcija saobraćaja kroz uvođenje par-nepar dozvoljenog sistema saobraćaja automobila. Zaštita dece i mladih. U danima kada postoji ekstremno zagađenje vazduha, doneti meru o privremenom zatvaranju vrtića i škola koje rade u ugroženim delovima gradova. Zaštita osjetljivih kategorija stanovništva, ali i zdravih osoba. Dugoročne mere za unapređenje kvaliteta vazduha i zaštite građana. Radikalno poboljšanje javnog transporta i smanjenje automobilskog saobraćaja. Obezbeđivanje uslova za kretanje kroz grad bez zagađenja, kroz biciklizam i pešačenje. Prelazak sa fosilnih goriva na obnovljive izvore energije. Povećanje gasifikacije i toplifikacije grada i smanjenje individualnih ložišta. Ubrzati proces gasifikacije i toplifikacije, priključenje na daljinsko grejanje preostalih individualnih i kolektivnih ložišta, kako bi se smanjilo zagađenje vazduha prouzrokovano čvrstim česticama. Da bi se afirmisalo priključenje privatnih domaćinstva na daljinsko grejanje, potrebno je korigovati, odnosno smanjiti cenu i promeniti način naplate. Pošumljavanje i ozelenjavanje grada. Bolja kontrola zagađivača. Insistirati da industrijski zagađivači posluju na odgovoran način u pogledu bezbednosti ljudi i životne sredine. Sistematsko praćenje i tačno i objektivno izveštavanje o zagađenju vazduha. Odustajanje od svih štetnih projekata koji će dodatno zagaditi vazduh naših gradova, poput spalionice u Vinči, ali i u drugim mestima u Srbiji. Hvala. Sada ćemo predati zahteve. Ljudi, idemo u šetnju do Vlade Republike Srbije, gde ćemo iste zahteve predati i njima, pošto zahtevamo i njih da se uključe u ovu borbu. Ovo je borba svih građana i svih institucija za zdravlje i za normalan život građana. Znači, molim vas da se formiramo tamo šetalicu i da krenemo dalje u šetnju do Vlade.